Kragavice, jako moj zadužen za vice. To mi ne pijemo ovaj... Ah, moj heba su. Što mi ne pijemo ovaj, svi ljudi? A ja ću tebe. A ja ću tebe. Eto, dobri smo, vrati, dosta majke. Ču pričam vic, brate. Aj ti vic. Ne znam vic da pričam. Ajde, nazovi Ahmu, neka Ahmu kaže neki. Dobar dan, moje ime je Miloš Stanović, igrač sam Sarajeva. Dobar dan, ja sam Ljuban Crepulja, igrač Sarajeva. I ne znam, od početka me ekipa dobro prihvatila, tako da mi je sve bilo lakše. Dobro. Ne gledam klipove kao ti Mesija, pošto ličiš na njega. Iskreno da ti kažem, ne gledam nija. Ja isto volim upak bolje neki dobar film, mogu gledat malo najce u tom liku, ali o tom potom. S obzirom da se ovako voliš malo ekstremno oblačiti, to da imaš neki svoj stil mode, recimo, ili imaš nekog svog stilistu koji se bavi s tim ili koji prati te trendove pa tebi pa te oblači ili... Dobre, ti si zabrao ovaj lako pitanje. Pa ne, čisto je to, imam neki svoj ukus i iskreno i ne zanima me neko mišljenje drugih šta će reći, da li to treba tako da se obuče ili ne. Radim isključivo po svom ukusu, kao što vidiš i frizura, niko mi nije rekao da mi dobro stoji, ali meni se sviđa, to mi je... Dobro, za frizuru lako nju ošišaš na ćelavu i dobro, nema je više, ali stil ipak je malo teže promijeniti. Pa dobro, eto, ne znam, dolazim iz takvog kraja gde se tako ljudi oblače. Izvini, Milano. Izvini. Dobro, ovaj... S obzirom da ti je učer bio rođendan, reci mi svoje, kako si svoj najdraži dan proslavio? Pa ništa, pričao sam s djevojkom od 24 sata, možda 22 sata. Jako je bilo krivo što nije mogla dođi tu za moj rođendan, ali eto, tako sam ga proslavio, nisam nigdje išao. Pobedili smo utakmicu juče, krivo mi što nisam dao gol, čekao sam neki penal da bude, pa da ja dam jedan gol u Sarajevu, ali eto, pa makar na prijateljskoj utakmici. Biće prilika, je. Koja ti je najbolja utakmica u dresu Sarajeva kad si došao, s obzirom da si imao par nekih, da kažem, ajde malo težih povreda, pa si malo igrao, malo nisi, trenirao povrede, pa koja ti je najbolja utakmica? Mislim da je najbolja utakmica bila u Krupi, kada mi je falilo par, dajmo reći, u to vrijeme standardnih igrača, mi smo se tamo neki počeli vraćati od ozljeda i ovo, i ono, svi su očekivali tešku utakmicu, mada mi smo to odradili kako. Rutinski, dobili smo 1-4 i donijeli 3 boda u Sarajevo. Dobro, imam ja za tebe još jedno pitanje. Opet. Je li ti lakše, pa pošto vidim da ajde, je li ti lakše igrati sa mnom u sredini ili sa Joe-om ili Rahom, nije nebitno koji. Ej, kakve su ova pitanja. Pa znaš kako je, naš se ne pita puno. Tu trener odlučuje sve, tako da... Dobro, ko tebi više odgovara, ja neću sad kažem da mi je baš dobro s tobom, ali uglavnom mi je najbolje s tobom. Pa iskreno nije ni meni dobro s tobom, ali šta ću prisjeniti. Ti si zadužen za ofanzivni deo, ja pozadi. Ma, dobro mi je, znaš šta, bitno je da se slažemo, a ostalo sad ko igra tu sa mnom je nebitno. Evo, s obzirom da ti je rođendan bio, evo ti, da te počastim s jednim, mada nemam nokte, evo izvoli pa se otvori sam. Ja otvaram obično zubima, ali ajde. A, dobro, ajde. Šta, otvaraš one čepove ili... A? Dobro. Evo da ti pita jedno pitanje, ako sam se onak čisto se, s kim se najviše družiš iz ekipe i ko ti je onako top momak? Pa, družio se sa Šofrancem dok nije dobio ovaj ćerkicu, sad je tu sa ženom, inače smo stalno provodili vreme zajedno. Ima tu dosta momaka i Džafa i tata. Jel ima neki igrač na ovom svijetu, a može tebe da iznervira? Mene? Da, pa, ili sudija ili neko. Pa teško, ali znaš kako je, to je vrlina kad možeš bijet zadržati u sebi i onda dođeš kući i iskali se na ženi. Doktor. Dobro, sad ti imaš ženu. Pa zato ima ženu, da. Šta ću. Ali ne. S obzirom da se naglasio ovako ko je jedan ono, agresivan igrač i to, je li ima jedan tvoj suigrač kojeg nisi nikad udario na treningu? Ne. Znači na svima si ostavio pečat svoj. Svaki mora da dobije ono što zasluži i to je to. Svako mora znat ko je stanoj. Mora si, brate, ko što radi. Pošteno. Osjetio sam to na svojoj koži, pa samo morao sam pitat.